laki, pazi, ništa nije lako, popi si narko. Slinar. Brej, ništa nije lako, ako je teško. Ne, taj je dobro, moram zapišiti. To je po njegu, svaka mi je ko u njegoša. Brej. Nije lako. Nije. Nije lako. Nije lako. Ali lako. Znaš što je tamno, zašto biješ u svetlo i onda dobiješ kontrast, a kad staneš na ovu stranu od svetla... Svetlo bije u tebe? To je yin-yang. Jer kad slikaš, nikad ne slikaš direktno prema suncu, nego od sunca okreneš se leđima i onda slikaš. I onda slika uspe. Znači ovo je sad ovaj polaritet, ono minus i minus. Da, a sad kad se okrene, evo se okreni se sad. Više, gasa. Ovo je plus, ovo je sad plus i minus, broje. Viš ti kako, ja sam sad objasnio, znači, to je fizički zakon i ono. Znači ono, ne može se to... Ideš s nama da budeš zubarka. Da. Treba mi barka, u stvari ti, treba mi Tina zubarka, brane. Da me izleči od ovih mojih, bolesti, stradanja. Ja, ulepšali ste mi nedelju celu, brane. To, mesec, godinu, bre, godinu. Kako? Unapred si me razoselila. To, brane. A svi su, vidiš da su svi nešto smoreni, ko da nemaju, ko da nisu ništa jeli pa su tužni. Jeste jeo nešto? Jesam, ali jeo sam nekako baje. Opa! Dobar si. Ne! Dobar sam dok ima ono šta da se jede. Da ne baš šta budemo gladni. I jadni. Jedeći, volim džebrek da jedem. Voliš ti džebrek? Volim džebrek. Uuu, džebrek sa srcem, bravo. Nikako bez srca. Kažu da je srcem zdrav. Kažu. Ali ne lažu. Ne lažu. Laki. Laki nije šta nije lako. Nije, ništa. Sve je to relativno. Ovo mora da izađe na YouTube. To nego šta? Nemo odmah. Odmah, ali neki je super cool naslov, da bi ja to prepoznala da je za mene. Tako je. Ne, nije ti lako, ali popi si narkom, broj. Uuuu. Neki efekt je opasni. Ono kao... Da. Šta bi ti sad išlo iz škole, kući, ništa? Na tebe nismo sreli ništa. Ne, bili bi tuži. Skroz. Hvala ti što si bio kod zubotehničke. Eto, barem nešto ono da ti dam malo sreće i veselja. Da ti ulepšam dan ono. I godinu. Da ne budiš sama. Nikad vredi. Sama u svojim mislima, braje. Misli. Kakve su ti misli, takav si čovjek. Takav je život. Da. Tako ide. Kakve si ti čovjek, ali? Dobar čovjek. Dobro, trudimo se. Ovo odlično. Kakve su druge, ja sam već i dobar. Brane! Jedi Branije! Uuuu! Sorry da zovem ostatak. Dođi da se snimam. Dođi! Jole! Nema veze. Jole nam je smoran. Nešto ono... Nešto tuguje. Nešto mu nije dobro, a? A što je tuža? Ne znam se. Ajde, idi tamo na raspoloži. Ajde. Jovana, što si tužna, Jovana? Jovana, dođi k nama. Priđi k čuci. Danas me pokrije tama. Brane. Laki, mahni. Mahni, brane.